ponovo u flotaciji. U toku je rekonstrukcija flotacije još uvek. Ovde smo bili pred 1. maja, a sada evo, ovde smo sa Zoranom Kozićem, tehničkim rukovodilacom elektromašinskog održavanja. Zorane, da kažemo dobro jutro, jer su rani jutarnji sati. Dobrodošli, posle dužeg odlaganja vašeg dolaska, ja vam želim dobrodošlicu i da vas upoznam sa radovima koji su u toku i da vam kažem u kojoj su fazi i tako šta nas očekuje u narednom periodu. Samo da kažem, to što smo mi se malo, što kažu, čekali, nije problem, bitno je da smo ovde. Zorane, znači bili smo tu pred ove praznike, 1. maj Uskrs, došli smo da vidimo šta se od tada do sad desilo, da malo pogledamo ove mašinske i građevinske radove koji su se obavili i koji se obavljaju sada, da nam malo pričate o tome. Pa dosta toga se izdešavalo. Mi u principu svaki dan radimo oko 10. sekcije pored redovnog tekućeg održavanja koji nam je stalni zadatak, znači svaki slobodan trenutak, svakog slobodnog bravara koristimo za kompletiranje 10. sekcije. Radimo i vikendima. Neka dinamika izvođenja radova je u zavisnosti od pristizanja delova. Ja mogu da kažem da smo u nekoj završnoj fazi. E sad ovde usnimit ćete trenutno šta se radi. Očekujem još isporuku nekih delova, to ja mislim do kraja meseca, što se tiče recimo zupčanika za reduktore, elektroprema, početkom idućeg meseca, tako da... Znači, ja mislim, sve u svemu ide, sve po planu. Pa ide po planu, ja mislim da će da se uklopimo u neke zadate rokove, sad radimo najbrže što može. Da, s obzirom, to ćemo ponovo da ove ponovimo gledocima i slušalcima, da je velika stvar raditi ovako veliki posao uz proizvodnju koja teče svaki dan, je li tako? Pa ljudi su svesni da moraju da ulože dodatne napore i ja ne mogu da se žalim na njih, svi su oni savesni, svesni su da žive od te plate i plata je prilično dobra i redovna, tako da malo ih i stimulišemo sa nekim novčanim nagradama, tako da ajde, valjda će da izguramo ovo uspešno, pa posle će da... Malo danemo duše, što se kaže. Ovo nije prvi put i da se gura i da se izgura. Nego ovako, pošto je ovo serijal Jedan radni dan sa, znači mi smo ovde i da snimimo celu proizvodnju, a i da malo jednostavno se upoznamo sa ljudima s kojima pričamo. Znači vi ste sada tehnički rukovodilac. Inače, koliko godina staža imate? Pa ja imam 15 godina sam radio na održavanju bagera. Prvo, tamo sam počeo decembra 88. i posle sam bio i rukovodioc i onda održavanja mašinskog bagera i bušilica i znači oktobra 2003. sam ovde na ovom radnom mestu. Znači evo u oktobru 10 godina, tako da... Dobro, i kako vam se čini posao, one rani i ovo sad? Mislim, čovek se na sve privikne, ali... Ja da vam kažem, tamo je teže raditi na održavanju jer je oprema dislocirana. Radionica bravarska i upravne zgrade su mnogo udaljene od opreme koja se održava i s te strane je teško raditi. Teško je, vezan si za prevoz, za intervenciju, za obilazak ljudi, prevoz, sve. S te strane je teže. E sad, ovde isto nije lako u smislu zato što je oprema stara. Praktično je ova oprema, od kad je montirana, nikad se nije ušlo u ozbiljnu rekonstrukciju neku, nego sve je onako rešavano u hodu i havarijski, tako da s te strane je teže. S te strane i ovde je teško raditi. Međutim, ajde, mi se snalazimo i zadnjih godina smo imali poteškoću u nabavci, recimo, zupčanika sa reduktorima, tako da nam je to... Da ne kažem da visi, ali je kritično. Ali dok nije osvojena proizvodnja ponovo u našoj zemlji, tako da ja mislim da će u buduće da s te strane biti lakše. Da, pa svaki posao nosi svoju težinu i odgovornost. S obzirom da je flotacija na neki način i žila kucavica celog rudnika, s
sigurno da ima dosta i problema i posla, a i odgovornosti. Pa dobro, jeste. Ja zaboravio sam još da kažem da pripadajući objekti flotacije su i pumpne stanice koje su dosta razuđene i filtraža. Tako da sve to treba držati pod kontrolom, obići i s te strane ima i teško je raditi ovaj posao. Dobro, trudimo se sad. Dobro, Zorane, hvala vam puno na izdvojenom vremenu, a sada bi da nađemo mašince ili nekog ko će malo da... Dobro, ja konkretno mogu da vam kažem šta neće da rade moje mašinci, znači to će da usnimi vaša kamera, znači predstoji nam, trebalo je već da počne, znači betoniranje, zalivanje ovih postolja, to je takozvana pogonska grupa, počeo od pogonskog zupčanika, reduktora i motora, kako na mlinu sa kuglama, tako na mlinu sa šipkama. Znači u tu svrhu je nabavljen ovaj materijal, to je neki brzo vezujući dvokomponentni materijal koji se brzo steže. I to treba da krene ovih dana, ja mislim da danas već treba da dođu, znači, izvođači radova. E sad, ono što mi radimo, ja mogu da vam kažem, to ćete vidjeti kasnije. Znači, sad trenutno montiram obloge u mlinu sa šipkama. I tako, još neke stvari. Znači, radimo u zavisnosti od delova kojih imamo. Da, mi koliko god puta da smo bili ovde, koliki je posao, nikad ne stignemo sve da snimimo. Tako da ćemo da snimimo ono što... Pa dobro, evo, tići ćemo i tamo sa druge strane mlina, vidjet ćete kako je to zalomljeno, zato što se u toku su neki radovi, ja mislim da ćemo brzo, vrlo brzo da izađemo iz ove gužve. Dobro, hvala vam puno, Zorane. Molim. Sad smo na ovom mestu kod ovih obloga, jel možete nešto da nam kažete o ovome? Pa mi smo u nekoj završnoj fazi montiranja obloga na mlinu sa šipkama i znači to je ovo što možete da usnimite, to je ta preostala količina koja je potrebna da bi odradili posao. Tamo smo vidjeli varioce, oni rade šta? Pa ima... Nemamo dovoljnu količinu ovih kraćih obloga i onda ponekud skraćujemo da bi mogli da upasujemo. Znači, posle neki od bravara će da vam pokaže da možete da snimite kako se to montira i da popričate sa njima. Znači, ja mislim da je ovo za neki dan bit će i ovdje raščišćeno, montirano. Drugim rečima, znači, svaki dan se radi po nešto, znači... Od delova kojih imamo na raspolaganju i... Da, kada smo se pojavili ovde, baš smo i primetili da je stvarno dosta došlo do velikih promjena od onog zadnjeg dolaska našeg. A kažem, pored redovnog tekućeg održavanja, mi svaki dan radimo po nešto. Kako delovi pristižu, tako ih ugrađujemo. Znači, koristimo i produženi rad, i rad vikendima. Da sačekamo bravara sada pa da popričamo. Pa može, ja vas, znači da prepuštam vas bravarima, tako da možete i njih da pitate po nešto i tako. Kaži, Zorane, ja neću da kažem ponovo hvala, možda će još nešto da bude interesantno. Da, baš.